dan, ponovo smo u studiju. Ja sam i dalje vaš domaćin Ratko Femić, a sad jedna malo drugačija tema koja nema veze sa politikom ili nema veze samo sa politikom, a može da ima veze i sa politikom i sa ostalim stvarima u ovom društvu. Govorimo o odnosima s javnošću, odnosno šta je to PR. I moja gošća je Biljana Oljača. Biljana, dobrodošli. Hvala na pozivu, bolje znaš. Ajde prvo terminologiju tu da rešimo. Šta je to PR, a šta su odnosi s javnošću? Je li to isto? Odlično je pitanje i hvala vam na pozivu i na želji da prosto malo popričam o ovoj profesiji. Jer zaista mislim da je to neophodno danas u ovoj Srbiji. Zaista ima jako puno PR menadžera, ali pitanje je da li se svi sa pravom zovu PR menadžeri. Tako da ćemo o tome popričati, a prvo da odgovorim na to vaše pitanje. Da li su odnosi sa javnošću i PR jedno te isto? Da, jesu. Zato što PR je skraćenica od public relations. To su znači, engleski naziv za odnose sa javnošću. Tako da, da li se neko zove PR menadžer ili menadžer za odnose sa javnošću, treba ljudi da znaju da je to ista stvar. Negde, zaista, ja jesam više pristalica da se koriste domaće terminologije, da se koriste domaće reči. Tako da, evo, prosto, ako meni pitate kako bi nekog stručnjaka za odnose sa javnošću ili za PR trebalo predstaviti na jedan ili na drugi način, ja bih vam uvek rekla da koristite termin odnosi sa javnošću. Ali, znači, odgovor na vaše pitanje, da li je PR i odnosi sa javnošću jedno te isto, jeste. Dobro. Dakle, vi biste stručnjaka za PR nazvali stručnjak ili menadžer za odnose s javnošću. Tako je. I još jednu stvar, sad kad smo kod toga... Neko bi ih nazvao, da oprostite, manipulator. Pa to je sada ovaj ozbiljna stvar što ste rekli. To je sada ozbiljna stvar. Ne, to nikako ne može da se... Između toga ne može da se stavi znak jednakosti, ali dobro je što ste to pitali i hvala na tom pitanju, jer o PR-u postoji jako puno predrasuda. Zaista jako puno predrasuda i u našoj zemlji i generalno u svetu, iako se PR već jako dugo razvija. Ja se konkretno PR-om ili odnosima sa javnošću bavim već 20 godina i to sam specijalizirana na postdiplomskim studijama, dakle nisam ušla u PR tek onako, nego sam zaista završila akademske postdiplomske studije za odnose sa javnošću. I zaista sam za ovih 20 godina rada u PR-u naišla na mnogo predrasuda vezanih za ovaj posao. Jednu ste upravo sad pomenuli. Međutim, znate kako, kada znate da radite posao koji daje jako dobre rezultate svakoj kompaniji, svakom pojedincu, kada znate da je imidž pojedinca i kompanije nešto što danas jeste osnova za opstanak na tržištu, onda ste zaista jako zadovoljni što radite takav posao i na sve ovakve, kako bih rekla, sugestije vezane za PR, da ne kažem nešto drugo, vi ne reagujete. Zato što zaista znate koliko je PR zaista moćna stvar i koliko je zaista neophodan svakoj kompaniji i svakom pojedincu u današnje vreme. Nema veze nikakve sa manipulacijom, odmah da vam odgovorim na vaše pitanje. Znači, odnosi sa javnošću su profesija koja se bavi izgradnjom i održavanjem imidža kompanije i pojedinca u javnosti. E sad, imidž je slika u javnosti. Da to pojasnimo. Nekada je bilo sasvim dovoljno, ako ćemo govoriti o kompanijama, da kompanija ima dobar proizvod ili kvalitetnu uslugu i da opstane na tržištu. Danas to više nije slučaj, zato što je jako velika konkurencija na sve strane i zaista je neophodno da slika ili imidž kompanije u javnosti bude dobar, da bude pozitivan, kako bi zaista ta kompanija mogla dugoročno da računa na svoj opstanak na tržištu. Tako da PR nije prodavanje magle, PR nije bespotrebno bacanje para itd. Kako, nažalost, još uvek misle neki, kako bih rekla, direktori kompanija, na sreću sve ih je manje, jer prosto vide kod drugih, da kažem, konkurentskih kompanija koje imaju u svojim redovima stručnjake za odnose sa javnošću ili čak čitave službe za odnose sa javnošću, prosto vidi se ogromna razlika. Ali, u redu, dakle, to i što sam rekao, manipulacije i manipulatori, to je čisto, eto, malo da biste nam vi bolje to objasnili, jer se uvek bolje reaguje na tako nešto. Ali činjenica je da menadžeri za odnose s javnošću rade u interesu klijenata. Dobro. Dakle, njima je potrebno da izgrade što bolju sliku o svom klijentu, da li je to pojedinac ili je kompanija, što bolju sliku o svom klijentu u javnosti.
Pa ukoliko taj klijent do tada ima neku, jeli, neki odijum javnosti prema njemu, to treba na neki način da se ispravi. Na koji način se to sve postiže? E, pa odlično je pitanje, ali mislim da ste malo pogrešno postavili stvari. Znači, PR treba da se uvodi u kompaniji kada je stanje redovno. Ne kada je stanje vanredno. Znači, ne kada, ako govorimo... Dakle, to postoji druga vrsta PR-a, to je onaj krizni PR, kada su neke krizne situacije. To je druga stvar i o tome ćemo porazgovarati, naravno. Ali, znači, PR ne treba, PR menadžera, evo, konkretno, ne treba angažovati u kompaniji kada je kriza. To je pogrešan potez. PR menadžera treba angažovati kada je stanje redovno, kada kompanija redovno posluje. Zašto? Zato što PR kada dođe u kriznoj situaciji, PR menadžer, kada dođe u kriznoj situaciji u kompaniju, male su šanse da na dobar način reši tu krizu. Zašto? Zato što kad PR menadžer ili menadžer za odnose sa javnošću godinama radi u jednoj kompaniji, on se saživi sa kompanijom i prosto zna na koji način funkcioniše ta kompanija i samim tim, kada dođe do krizne situacije koju ste vi sada pomenuli, on zaista zna kako da najbrži i najkvalitetniji mogući način reaguje. Znači, zato je savjet direktorima, vlasnicima kompanije i tako dalje da u svoje kompanije uvode PR na vreme. Odavno je već bilo vreme, ako to nisu uradili, zaista treba to što pre da urade. Jer znate kako kažu, voz odlazi. Sad, da li ćete vi u taj vagon uskočiti ili ne, vaša je odluka, ali je zaista PR i u svetu i kod nas toliko puta dokazano profesija koja ne samo stvara veći profit, jer to je negde u interesu svih vlasnika kompanije, što veći profit. I PR doprinosi većem profitu, ali kažem vam, ta slika kompanije u javnosti je nešto što je zaista jako bitno i voljela bi zaista da i javnost i vlasnici kompanije i svi ostali shvate da na tome zaista moraju raditi. Da. Ali jedan od najvećih pisaca 20. veka je rekao da je novinarstvo objavljivanje onoga što drugi ne žele da bude objavljeno, a da je sve ostalo, da su sve ostalo odnosi s javnošću. To je rekao George Orwell, dakle, čovjek koji je predvideo, kažu, dosta nekih stvari koje se odnose na apsolutnu kontrolu, jeli, ljudi, građana, ali da li vi to tako vidite? Pa znate kako, da vam kažem jednu stvar, sad je to, ovo što ste mi rekli sada i pročitali je vrlo interesantno, ali ću vam reći da bi onda odnose sa javnošću bili mnogo toga, ako je ovo novinarstvo što ste vi rekli, jel tako, loša vest je dobra vest, ako sam to dobro razumela iz toga, jel, a odnose sa javnošću sve drugo, onda je to jako, jako širok dijapazon koji obuhvataju odnose sa javnošću. Znate kako, suština zapravo jeste da odnose sa javnošću jesu profesija koja obuhvata mnogo toga, da se razumemo. Ima jako puno segmenata. Da se vratimo i na vaše prethodno pitanje. Imamo segment odnosa sa medijima. To je recimo najvidljiviji odnos, najvidljiviji segment odnosa sa javnošću. Zatim imamo krizni PR, koji smo pomenuli u prethodnom pitanju. Zatim imamo odnose sa kupcima, odnose sa dobavljačima, odnose sa internim zajednicama, to su odnosi sa zaposlenima. I tako dalje, i tako dalje. Znači, to prosto većina ljudi ne zna, sem onih naravno koji se bavi odnosima sa javnošću, da je PR jedna jako, jako razgranata profesija i da u okviru, u svom okviru, da tako kažem, ima jako puno podsegmenata. Uglavnom, javnost misli da se između odnosa sa javnošću i odnosa sa medijima stavlja znak jednakosti. Ne. Odnosi sa medijima su samo jedna ciljna grupa sa kojom komuniciraju menadžeri za odnose sa javnošću, ali zašto vlada takvo mišljenje? Zato što je to najvidljiviji i najeksponiraniji deo PR-a. Dakle, vi kada pošaljete kao PR menadžer saopštenje za javnost, to se već danas ili sutra vidi u medijima, na televizijama, na portalima itd. Ako gostujete u ime kompanije u nekoj emisiji, to je odmah vidljivo, dok ostali segmenti PR-a su vidljivi tek posle nekog vremena. Zato se, kažem, između odnosa sa javnošću i odnosa sa medijima stavlja znak jednakosti. Mediji su jako bitni, jako bitan segment odnosa sa javnošću, jer mediji su sedma sila. Dakle, sila da su neka imaju... sila, ne bi bila sedma, je li? Da se razumemo, ali su sila. Da, šalu na stranu, mediji imaju jako veliku moć. Zaista imaju jako veliku moć i zato je
jako bitno šta se objavljuje u medijima, na koji način i tako dalje, i o tome možemo da porazgovaramo, ali su mediji kao ciljna grupa jako bitan segment za PR menadžere i za ljude koji se bave odnosima sa javnošću, i taj segment, na tom segmentu zaista treba vrlo kvalitetno i vrlo pažljivo raditi. Možemo li tu da napravimo neku razliku ili da vidimo, da podvučemo crtu, dakle, menadžer za odnose s javnošću ili PR menadžer i novinar? Odlično pitanje, da. Koje su tu razlike, gde su te neke dodirne tačke, šta je tu neki, da li tu postoji neki najmanji zajednički sadržalac ili neki najmanji zajednički interes? Ne volim tu reč interes nikako, ali dobro, u svakom slučaju ću odgovoriti na vaše pitanje. Ovako, to je još jedna od zabluda koja se vezuje za PR. Da su novinari, znači predstavnici medija, i PR menadžeri su prostavljene strane. Dakle, razjasniću zašto to kažem. Zato što je po mišljenju većine ljudi u javnosti zadatak PR menadžera da progura informaciju u medije. A što nije tačno, ovaj zadatak novinara ili urednika je da što više, da kažem, vesti cenzurišu, da prosto, uslovno rečeno, ne dozvole da ta informacija prođe u javnost. To je sve pogrešno. To je sve apsolutno pogrešno, jer zadatak PR menadžera je da u medije prosledi kvalitetne, aktuelne i tačne informacije. Sa jedne strane. Uvek. A zadatak urednika ili novinara u medijima je da proceni da li će te informacije koje je PR menadžer poslao biti interesantne njihovoj ciljnoj grupi. I na taj način proceni da li će to pustiti u javnost ili ne. Ja ne mislim uopšte da su PR menadžeri i novinari su prostavljene strane. Naprotiv. Ja vam kažem da se ovom profesijom bavim 20 godina. I da zaista mogu možda na prste jedne ruke nabrojati koliko sam imala, uslovno rečeno, neprijatnih situacija s novinarima. Čak, ne znam, jedna ili dve za 20 godina. Možete zamisliti koliko je to zanemarljivo. Ali novinari bi trebalo bar da rade u interesu javnosti, u javnom interesu, apsolutno da. A PR menadžer u interesu svoga klijenta. Da. A nekada se interes klijenta i interes javnosti baš ne poklapaju. Odlično. Sad ću i to da vam objasnim. Znate kako, ja kao PR menadžer ili stručnjak za odnose sa javnošću, tačno je da treba da radimo u interesu klijenta ili kompanije koju predstavljam, ali moram da vam kažem jednu vrlo bitnu stvar. Ja kao stručnjak za odnose sa javnošću nikada ne smem kompaniju da predstavim u boljem svetlu nego što to ona jeste. Ja moram kompaniju da predstavim u realnom svetlu. Jer ako predstavite kompaniju u boljem svetlu, to će pre ili kasnije da vam se vrati kao bumerang. Znači, to je vrlo bitna stvar, jer je istinitost plasiranja informacija od strane PR menadžera jedna od prvih postulata koje morate znati kada ste stručnjak za odnose sa javnošću. Znači, istina i samo istina. Dakle, realno predstavljanje kompanije u javnosti je naš interes, jer je to u stvari samo, jedino je to način da kompaniji na duge staze izgradite imidž koji zaslužuje. Tako da nije suština da ja samo radim u interesu klijenta i po svaku cenu predstavljam klijenta u dobrom svetu. Ne. Klijenti se predstavljaju u realnom svetlu, jer jedino, znate kako, jer i u životu, znači da se vratimo, da pojednostavimo stvar potpuno, svaka neistina kad ili ta, pre ili kasnije bude otkrivena. Prema tome, ne isplati se govoriti neistine. I mi kao stručnjaci za odnose sa javnošću, ja kada sam studirala PR, zaista nam je rečeno, to je pravilo broj jedan. Pravilo broj jedan, istina u svakoj situaciji, čak i kad je situacija nezgodna. Evo, pomenuli ste krizni PR. To je situacija koja je pravi izazov za svakog stručnjaka za odnose sa javnošću, jer zaista javnost u kriznim situacijama očekuje da vi njih informišete šta se dešava, da objasnimo gledocima i šta je to krizni PR i kako nastaje i tako dalje. Evo, primjera radi, ako sam ja predstavnik za javnost jedne kompanije koja proizvodi, recimo, hemijska sredstva i neka hemikalija se izlije u recimo, okolinu i, recimo, ono, kao, ne znam, dođe do zagađenja životne okoline, i sada vi kao stručnjak za odnose sa javnošću morate da objasnite javnosti zašto, šta se radi i tako dalje. Znači, to su vrlo nezgodne situacije gde vi prosto došlo je do greške u kompaniji za koju vi radite i vi ne možete reći sve je u redu. Razumete? Ne možete, prosto ne možete.
Ali, hoću da vam kažem, pošto sam ja zaista u toku svoje karijere imala ozbiljne PR krize, hoću da vam kažem da u takvim situacijama zaista najbolje što možete da uradite jeste da konstantno komunicirate, dakle da informišete javnost o tome šta se dešava, da budete otvoreni za javnost i da govorite istinu. Jer ljudi to zaista poštuju. Ljudi to zaista poštuju. Tako da, znači, ono što mogu da vam kažem je da svaki stručnjak za odnose sa javnošću pod broj 1, pravilo broj 1, jeste da govori istinu. U svakoj situaciji. Da. Ali evo ja dok razgovaram sa vama stižu mi neke poruke. Dobro. Od mojih poznanika i evo kaže moj kum, kaže lepo je to, pita je gošću da li je nekad radila PR za nekog političara. Političari su... A to je verovatno za ovo što ste rekli da ne smete firmu ili kompaniju da predstavite u boljem svetlu nego što je. Od naših političara sve su to, Bože, sačuvaj, seksualni manijaci, ima dosta narkomana. I Bože, to nećemo čitati dalje to pitanje, to je neprimereno pitanje. Neprimereno ali evo, pitanje. Kum svašta pita. Neprimereno ali, pitanje potpuno, ali ću vam reći... Ali kaže, među našim političarima, dakle, ima svakakvih i njemu nije jasno, verovatno, kažete da se... jeli klijent ili kompanija ne treba predstavljati u boljem svetlu nego što jeste. Da. A političare stalno nekako predstavljamo u boljem svetlu nego što jeste. E pa, znate šta, ja nikada nisam radila PR za političare, niti za bilo šta vezano za politiku, tako da hoću da vam kažem... Eto, samo kumu da kažem, moja gošća je jedna pristojna PR menadžerka. Da, hvala vam na tom komplimentu. Dakle, nisam nikada radila nešto slično. Nisam kompetentna da o tome govorim i pošto pitanje nije bilo kulturno, ja bih tu završila. Dobro, to, kum svašta. Da. Ali stvarno, kakva su iskustva sa vašim kolegama iz PR-a, iz profesije, koji rade odnose sa javnošću za nekog od političara koji se recimo u javnosti predstavlja kao porodičan čovek, kao neporočan čovek, a u stvarnosti je sve suprotno. A imamo takvih primera. Da, pa ja moram da priznam da ljudi sa kojima se ja družim, a rade odnose sa javnošću, zaista nisu radili slične stvari. Naravno da ljudima iz politike neko radi PR, to je sigurno i to je jako pohvalno. Znate, to je jako pohvalno u smislu da su razumeli da im treba stručnjak za odnose sa javnošću. E sad, ja mogu jedino da kažem šta bih ja poručila kolegama koji rade PR. Ali vi ste već rekli da ukoliko radite PR nekoj kompaniji i predstavljate u boljem svetlu nego što ona jeste, to će vam se vratiti kao bumerang. Tako je. Na koji način? Kako recimo može to da se vrati kao bumerang nekome ko ulepšava sliku o nekom političaru koji nije baš tako sladak i bajan? Pa zato što će realna slika o tom čoveku kad tad izaći u javnost. Kratko i jasno. Ja vam kažem, istina uvek nađe svoj put. Uvek. Znači, bilo da je pojedinac, bilo da je kompanija, bilo šta da je, znači, istina uvek nađe svoj put. U nekom momentu će se zaista utvrditi da je slika pozitivnija nego što ona zapravo jeste. I zamislite da vi sad prosto čujete da je neko, evo, recimo, opet se vraćam na kompaniju, ja sam kompanijski PR, zato uvek to objašnjam na primjeru kompanija, da čujete kako je neka kompanija uspešna, kako ima savršene odnose sa svojim, unutar kompanije, jako brine o svojim zaposlenima i tako dalje, i sutra da od nekog, recimo, zaposlenog čujete da je situacija potpuno drugačija. Šta ćete vi misliti o toj kompaniji i o tom stručnjaku koji predstavlja tu kompaniju u javnosti? O tome vam pričam, o tome vam pričam, znači jer kad tad istina uvek izađe na vidjelo. Vama se nekad čini, neke stvari su, jeli, kada se direktno kažu, one izgledaju strašno. A evo ovo što je kum, recimo, poslao ovu poruku. Izašla je jedna biografska knjiga o Baracku Obami, bivšem predsedniku Amerike. I u njoj svedoči njegova bivša devojka, koja se u tom periodu od neke dve godine dok je bila sa njim, kaže da su u tom periodu da su aktivno konzumirali kokain. Barack Obama o tome nije govorio, on je bio kao porodičan čovek, a tek smo posle videli, on je imao jednu sliku u javnosti, a videli smo šta je to u stvari. Dakle, među političarima ima narkomana.
Čak je Bill Clinton sam priznao, kaže, da, pušio sam travu, ali nisam uvlačio. A jel možemo mi da pričamo o nekim temama vezanim? Možemo, nego čisto pošto ste rekli da to nije, jeli, dobro pitanje, a evo da vam kažem da je svako pitanje dobro. Nisam rekla da nije dobro, ja sam rekla da nije kulturno. Da li je kulturno, evo vidite, Silvio Berlusconi, dok se neke stvari nisu saznale o njemu, nismo uopšte znali da on, sada je poznat u te neke bunga žurke, jeli, to vama opet ćete reći, to nije kulturno. Ali to se dešava i mediji su pisali o tome. Da, ali ajde da se mi vratimo, izvinite što sam vas prekinula, da se mi vratimo na suštinu. Dakle, šta god da je u pitanju, ja vam opet kažem, sada ste i sami rekli da istina o bilo čemu na kraju uvek nađe svoj put. Da li sam to rekla u prethodnom odgovoru na pitanje? Jeste. Da li smo to zaključili sada? Da. A da li se dešavaju ove stvari, pa da podvučemo crtu? Znate kako? Da li ima političara koji se tako ponašaju, koji koriste narkotike? Ja sam vam rekla, još jedno, molim vas, nemojte to, nećemo o tome, zato što ja nisam radila PR za političare. Nisam radila PR te vrste, prema tome ne mogu o tome da sudim, ne mogu o tome da sudim. Nećemo više o političarima, imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Nebojša iz Bora. Izvolite, Nebojša. Ja ne znam da li je gospođica, nije ni bitno, ona je radila za televizije razne, tako? Radila i za televizije, između ostalog, da. E, tako. Sad kad dođe, recimo, sukob nekih interesa, dođe, recimo, tačka do nekog glavonje koji vodi ovu državu, kako se oni ponašaju, da li odustaju od toga, od tih pitanja raznih i ovama nama? Da li sme da se iznese ta istina? Istina o nekim, pa recimo i firme, nije ne važno. Ako je neko u sukubu interese sa tom firmom ili je ta firma već pod pokroviteljstvom države ili ovoga, da li ona tu staje, koči se i tako dalje? To sam teo da pitam. Hvala Nebojša, hvala što nas gledate. Dakle, ukoliko radite kao menadžer za odnose s javnošću neke medijske kuće i dođete u sličnu situaciju neku, kako se ponašate? Da, hvala gospodinu na javljanju i na pitanju, svakako, ali hoću da kažem da to, evo recimo, rekao je gospodin tačno, radila sam za dve televizije, PR i tako dalje, to kakve informacije će se puštati u javnost putem nekog medija ne odlučuje PR menadžer, nego urednik, odnosno novinar. To je zamena teza, znate, to je zamena teza, tako da, gospodine, znači o tome da li bilo kakva informacija o bilo čemu će se pustiti preko konkretnog medija u javnost, znači ne odlučuju PR menadžeri, nego odlučuju urednici. E sad, da ja objasnim, sad, ako ste PR menadžer, šta je sad to vaš posao na televiziji, recimo? Znači, vaš posao je da za koga god da radite, za vas je to kompanija. Bilo da je to medij, bilo da je to bilo koja druga kompanija. Znači, vaš zadatak je da upravo taj medij i tu kompaniju predstavljate, kao što sam rekla, u realnom svetlu u javnosti. I ne samo njih, nego i TV lica. Jako je bitno ko radi na određenoj televiziji. I ne samo na televiziji, nego i kompaniji. To je ono što je opet poruka negde vlasnicima kompanije i direktorima, jer svaki zaposleni u kompaniji stvara sliku o toj kompaniji. Apsolutno svaki zaposleni i to zaista ne sme da se prenebregne, ne sme da se zaboravi. Tako da, znači, zadatak negde PR menadžera između ostalog jeste da brine o imidžu TV lica, recimo na jednoj televiziji i tako dalje i tako dalje, da brine o društveno korisnim aktivnostima. Lepo ja kažem urednici programa ovde da mi treba PR menadžer. Jeste rekli? Jeste. Ali posle vašeg gostovanja ćemo još ozbiljnije da govorimo na tu temu. Hvala vam puno. Znači, negde je misija ispunjena, jel' tako? Pa misija, ako vam je to bila misija, ispunjena, da. Ne, misija je pre svega uvek. Evo samo da to kažem kada smo i kod misije. Mene i mojih kolega koji stvarno ima ljudi koji vrlo stručno rade u Srbiji PR, negde je naša misija da približimo ovu profesiju javnosti. Znači i dalje, posle 20 godina mog rada u PR-u, mislim da se još uvek jako malo zna o toj profesiji, da se profesija meša sa mnogim drugim profesijama, pre svega sa novinarstvom i tako dalje, i da prosto uvek ja lično koristim svaku priliku, evo i ovu, da razjasnimo ljudima koliko je god to moguće i koliko nam vreme dozvoljava, šta zapravo PR jeste, a šta PR nije.
Dobro, jel možemo malo o tom kriznom PR? Možemo. Da vidimo, da objasnimo šta je to u stvari krizni PR. I sami ste rekli, ovako načeli ste, to mi je bilo interesantno, bar čovjeku koji je nekako sa, uslovno rečeno, sa druge strane, a dosta mojih kolega posle novinarstva kreće, jeli, da se bavi PR-om. Kada ste rekli da ne treba menadžera za odnose s javnošću zapošljavati, odnosno angažovati tek kada dođete u neku kriznu situaciju. Tako je. Dakle, vi trebalo bi da imate menadžera za odnose s javnošću koji će da reaguje na neku kriznu situaciju. Jeste. Je li to kraj pitanja? Jeste. To je moja konstatacija, a vi ako možete ispravite me, da. Recite gde greši. Da, da. Pa ne grešite. Ovo što ste ponovili, što sam ja rekla, to je zapravo to. Znači, jer zaista, opet se vraćam na vlasnike kompanije, njima se negde najviše obraćam zato što oni najmanje znaju o ovoj profesiji. Oni znaju negde da je to korisno, oni znaju negde da bi njima taj PR trebao, ali oni negde, još uvek, ne govorimo o svima naravno, jer ne možemo stvari generalizovati, još uvek ne shvataju do kraja šta to taj PR menadžer radi. Opet, s druge strane, moram da kažem, ja sam radila u kompanijama gdje su generalni direktori imali savršenu sliku o PR-u i jedino u tim uslovima, zašto stalno to ponavljam i pominjem, zato što jedino u tim uslovima vi imate prostor za pravilan rad. Dakle, ako vaš nadređeni razume šta je vaš zadatak, ako razume šta je suština PR-a, jedino će tada moći da vam bude podrška i da vam prosto daje prostor da radite posao koji trebate da radite u kompaniji. Ako nailazite stalno na spoticanja i kao ma šta će nam to ili šta će nam to, što nije redak slučaj, onda vi koliki god da ste stručnjak ne možete za tu kompaniju da radite dobar PR. I zato smatram da je jako bitno i da na seminare na koje mi stalno idemo i stalno se usavršavamo, zaista dolaze ne samo stručnjaci za odnose sa javnošću, nego i direktori kompanije. E sad, krizni PR, moram da znam, to vam je jako interesantno. Možemo samo da napravimo malu pauzu, znamo gde smo stali, da bismo uključili nekog od gledalaca. Naravno. Da ljudi manje čekaju. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdravljam vašu gošću i vas. Hvala, pozdravljamo i mi vas ovdje. Ja sam gospođu da je negde profesor na nekom fakultetu. Ja sam inače tehničko lice, ali bi je rado slušao jer vrlo pametno diskutuje, vrlo elokventna i vrlo istinito objašnjava šta treba. A mi samo takve goste ovdje dovodimo. Čekaj. Izvolite. Ne znam da li je slušala pristupnu besedu Harolda Pintera, Nobelovca, kad je primao književnu nagradu, Nobelovu nagradu. On je jednu divnu rečenicu rekao šta je istina, šta je laž, šta je privid, a šta je stvarnost. Ne mogu sad da čitam ceo citat, ali vrlo često naši političari, a i neki privrednici, plasiraju narodu, ulivaju im u mozak neke stvari koje nisu istinite. Ispiraju im mozak, eto tako. Hvala. Hvala vama na javljanju. Hvala gospodinu na komplimentima pre svega. Pa evo, znate kako, što se tiče odgovora na pitanje, ja samo mogu da ponovim. Ono što sam rekla je da se svaka neistina, bilo koja neistina, ne isplaći. To je ono što ja zaista mogu da kažem, jer mislim, znate kako, ne mogu da kažem iz ličnog iskustva, jer ja se nisam time služila zaista. Nekada zaista budete u situaciji da odlučite. Ja sam se uvek odlučivala za profesiju. Ja sam se uvek odlučivala za svoj lični imidž, jer znate kako, jednom u životu, znate kako stari ljudi kažu, jednom u životu možete da izgubite obraz i nikada više. Upravo tako nešto može da se desi. Ali profesionalci uglavnom predlažu, bar u PR-u, koliko ja znam. Ja se izvinjam, ja se opet vraćam na neki politički PR, pošto najviše tu iskustva imam, da savjetuju svojim klijentima da izađu sa istinom. I pronalaze način kako da saopšte istinu, da amortizuju neko, recimo, delovanje javnosti. Pa ima, recimo, u jednom filmu, mislim, Olivera Stone'a George W. Bushu, mlađem, jeli, Bushu, kada njemu PR menadžer govori, šta ćemo, pa kao ja sam lečen od alkoholizma. Ko ništa, kaže, to ćeš da u jednom od prvih pojavljivanja, kada te bude neko od novinara pitao alkohol,
odmah ćeš direktno da odgovoriš i odmah prelaziš na drugo pitanje. Kažeš, da, imao sam problema s alkoholom, ali to je moja prošlost. Sljedeće pitanje. Dakle, on je odgovorio na pitanje o tome i nije slagao, jeli? Odlično. A čekajte, sad da se vratimo na sve ovo što smo pričali. Da li je istina došla na videlo, šta god da je? Evo, u ovom slučaju je bilo to. Znači, istina je posle određenog vremena. Jer bi mu se verovatno obilo o glavu, jeli, da je slagao. Upravo, upravo. Evo, odlično. Vi ste sad potvrdili sa ovim što ste rekli sve ovo što sam ja do sada rekla. I tako smo evo i načeli ovaj krizni pijet. Dakle, samo da kažem da do kraja. Dakle, istina je došla na videlo u ovom slučaju i on je rekao istinu. On je potvrdio istinu. Dakle, njegov savjet, njegovog savjetnika za odnose sa javnošću je bio pravi. Da, reci da to jeste istina, potvrdi to i javnost će ti reći svaka čast. Dakle, to je to. Samo smo potvrdili ono što sam ja do sada sve rekla. Da. Znači, to je to. E sad, što vi kažete, da se vratimo na krizni PR, je li tako? U kriznom PR-u je zaista ovako, prvo ću vam reći da je krizni PR fantastična stvar i fantastična provjera za svakog PR menedžera. Provjera u kom smislu? U smislu koliko ste zaista sposobni i spremni da radite tu profesiju. Objasnit ću još detaljnije. Kada je redovna situacija u kompaniji, kako bih vam rekla, jako poštujem svoje kolege, jako volim da sarađujem sa stručnjacima, ali kažem, u Srbiji jako puno ima ljudi koji rade PR i zovu se PR menadžerima bez ikakvog osnova. Dakle, negdje se smatra u Srbiji da je dovoljno da pristojno izgledate, da budete elokventni, ili je to dovoljno da budete PR? Ne. Nije dovoljno da budete PR menadžer. I još jednu stvar da vam kažem, neverovatna mi je stvar kada se neko predstavi kao PR. PR je naziv profesije. Čovjek, odnosno ličnost, ne može biti PR. Može biti PR menadžer, PR asistent, PR stručnjak, PR direktor, šta god, ali ne može biti PR. To je kao kada biste za fudbalera rekli da se zove fudbal. Jer fudbal je naziv profesije, a fudbaler je lice koje igra fudbal. Dakle, pojedinac ne može biti PR. Može biti PR menadžer, PR stručnjak, PR direktor, ali PR ne može biti nikako. I to je ono što mi često para uši jer čujem PR ovoga, PR onoga. Mislim, prosto tu već vidite da tu nema puno od stručnosti. E sad, zašto je taj krizni PR jako dobra provjera? Zato što tada jako, na konkretnom primjeru vidite koliko ste izgradili dobre odnose sa medijima. Koliko ste vi stručni da dobro odreagujete u određenoj situaciji. Koliko vi poznajete funkcionisanje vaše kompanije. Verujte mi, to je niz stvari koje vi sami sebe kroz takvu jednu situaciju, jer to je ogroman izazov za jednog PR stručnjaka, zaista negde, kako bih rekla, čekirate. Sami sebe čekirate da li ste zaista spremni i sposobni da radite na toj poziciji. Ja moram da ispričam jednu situaciju. Kada sam ja došla da radim za jednu televiziju, ja ne pominjem kompaniju jer ne bih volila da bilo šta ovdje bude reklama. Iz tog razloga ne pominjem uopšte. Jako je velika televizija. Slobodno se reklamirajte, ja ću da vam progledam kroz prste. Jako velika televizija i zaista je ovako bila velika čast raditi za tu televiziju. I ja kad sam došla, prosto sam dobila niz nekih vrlo ozbiljnih zadataka koji nisu bili, da kažem, koji su zadaci za velike stručnjake. Ja sam bila početnik. Ja sam se pitala šta je u pitanju, zašto sad dobijam takve zadatke. Ja sam posle mjesec i po dana bila pozvana od strane generalnog direktora koji je zaista bio veliki stručnjak i on je čovjek rekao, gde god smo vas bacili, vi ste isplivali. Dakle, vi možete da budete PR menadžer ove televizije. E, to je u stvari jedan savjet za možda direktore kompanija, da zaista pre nego što zaista zaposle na duže staze jednog stručnjaka za odnose sa javnošću, provere na konkretnom slučaju kako on organizuje konferenciju za novinare, kako on komunicira sa medijima, da konsultuje ljudi iz medija. Malo ga gurnu u vatru da vidi kako se ponaša. Tako je. Pa znate šta, vi kao stručnjak za odnose sa javnošću ste stalno u nekoj vatri. Na nekom, kako bih rekla, braniku, ako smijem tako da kažem, ali u onom pozitivnom smislu te reči. Tako da i zaista morate biti vrlo vispreni, imati vrlo široka znanja iz mnogih oblasti i zaista PR ne može da radi svako. Zato je zaista moj savjet da tom proverom, ajde tako da kažem, u prvih mjesec ili dva i direktor kompanije i stručnjak za odnose sa javnošću vide da li je to zaista mjesto za takvog čovjeka ili ne. Jer znate kako, ja mislim da je bolje nemati
službu za odnose sa javnošću u kompaniji, nego imati lošu i imati bilo kakvog PR menadžera. Biljana, izgleda da ste zainteresovali gledaoce, da vidimo ko nam je to sada na liniji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Javljam se iz komšiluka, blizu smo sa Čukaričke padine. Pozdravljam vas, voditelju, i ovaj gošću, vrlo je interesantna. Hvala. To je moja maltene koleginica, ja sam svoje vremeno bio u bivšoj Jugoslaviji trgovački putnik, znači to je nešto slično, istina samo istina. A vas, voditelju, molim, ja sam u subotu bio u Vlajkovićevoj da me primi neko od vaših kolega. I primila me, ja mislim, Jelena, na kratko. Vrlo je ozbiljna, istinita stvar, evo ovo što ova gospođa govori. Međutim, ona je najverovatnije shvatila da sam ja provokator. Ja sam bio najjači trgovački putnik u bivšoj Jugoslaviji. I hoću da pomognem vašoj, hoću da pomognem kuriru. Tražio sam da me primi rodić stari, jer ga lično znam. Drugim rečima, moj najveći prijatelj, moje ime se nalazi na recepciji u Vlajkovićevoj kod ove vaše koleginice Jelene. Neću vam reći kad... razloga, što da. Mnogi slušaju i možda će mi i poznati glas. A slušaju i ovako, gospodine, nema veze. Raja Rodić primi, jer je vrlo interesantan jedan slučaj koji mogu da pomognem uopšte Srbiji. Evo, pravo da vam kažem, ne znam za taj slučaj, ali čim odem u redakciju kurira, raspitaću se kod koleginice Jelene i vidjet ćemo vaš kontakt, pa ćemo da vidimo šta možemo da uradimo. Ona mi je rekla da najverovatnije da je ona najverovatnije da je pomislila da sam ja provokator. Hvala vam što ste se javili. Evo, dakle, gospodin je trgovački putnik, ali da. Da, ali misli da imamo neke, da je to slična profesija, da to je rekao. Pa dobro, ali je rekao istina i samo istina u tom smislu, verovatno, ko radi profesionalno, tu može da se nađe. Tako je, pa znate kako, istina je osnova za svaku profesiju, tako da u tom smislu možemo svi da budemo, po tom osnovu svi smo... Moram da vas pitam, meni je bar ovako interesantna, recimo, ako vi možete, nije bitno da li ste se bavili time ili ne, bar sa strane da nam date neki komentar na ove negativne kampanje. Dakle, postoje i negativne kampanje kojim, recimo, jedan klijent pokušava da naruši ugled neke druge kompanije. Jedna kompanija pokušava da uruši ugled neke druge kompanije. Šta vi kažete na to? Znate kako, naravno da postoje i takvi slučajevi bez daljnjeg, ali ću vam reći jednu stvar da ja, recimo, mislim da je to bacanje vremena. Sad ću vam objasniti i zašto. Zamislite koliko biste vi mogli za tu energiju, za taj, recimo, novac. Ja sad opet kažem, nisam učestvovala nikad u negativnoj kampanji za nekog drugog i zaista ne bih ni želela. Koliko biste vi da ste preusmerili sve to vreme, sam taj novac, svu tu energiju na sopstvenu kompaniju, u cilju njenog uzdizanja, rasta i tako dalje, doprineli svojoj kompaniji. Ali onda neće komšiji da crkne krava. Pa znate kako, ne razmišljaju svi na taj način, znate. Ne razmišljaju svi na taj način da komšiji treba da crkne krava tamom posla. Mislim da je to negde pomalo prevaziđena konstatacija. I da zaista danas prave kompanije koje imaju zaista pravi stručnjak iz odnosa sa javnošću, kako bih vam rekla, poštuju konkurenciju. To je moj stav. Zato što vas konkurencija tera da stalno budete bolji. To je vrlo bitna stvar. Dakle, zašto biste... Dakle, želite da komšija i krava bude živa i zdrava. Apsolutno. Bravo. Tako je. Upravo tako je. Zaista, zašto biste vi spoticali konkurenciju? Zašto biste vi, kako bih vam rekla, radili nešto loše za konkurentsku firmu, kada vi zaista, opet kažem, ulaganjem energije, novca, elana i svega u sopstvene resurse, možete zaista tu konkurenciju da prestignete ako vam je to cilj. Ako vam je to cilj. Znači, prosto postoji mnogo pametniji način, ako smem tako da se izrazim, da vi prestignete konkurenciju od toga da radite negativnu kampanju za neku konkurentsku firmu. Da. Dobro, a kakav je put za, recimo, neke mlađe ljude ili nezaposlene koji imaju želju, elokventni su, a imaju želju da se oprobaju
u odnosima s javnošću, jer stvarno je onako široka oblast. Jeste. I nešto mogu reći da je meni lično interesantno, ovako sa stanovišta komunikacija, fenomena tog. Kako bi mogli, koji je najbolji put da postane kvalitetan menadžer za odnose s javnošću? E pa to je jako dobro što ste pitali, zato što danas jako puno mladih ljudi hrli u PR. Zašto? Zato što negde PR poistovećuju sa slikanjem pred kamerom. Dakle, oni prosto misle da, eto, kada ste PR menadžer ili menadžer za odnose sa javnošću, vi se pojavljujete na televiziji, pojavljujete se u novinama, idete na gradske žurke i tako dalje. To je jedno vrlo, vrlo površno shvatanje PR-a i zato je jako dobro što ste to pomenuli. Da, eto, prosto možda nekim roditeljima čija deca planiraju da uđu u tu profesiju i deci na kraju kraja zaista razjasnimo da je to jedna vrlo, vrlo, vrlo ozbiljna profesija, da je, ja ću vam reći, pitali ste me koji nivo obrazovanja i sve je to potrebno, da je to nešto što je zaista posao za vrlo ozbiljne ljude. Dakle, nije nikakvo slikanje pred kamerama. Jedan procenat posla PR menadžera je da se pojavljuje u javnosti, da se slika pred kamerama, da se pojavljuje u intervjuima itd. 99% drugih stvari koje jesu suština PR-a je ono što zapravo, o čemu mi treba da pričamo. E sad, opet, i vi ste rekli u svom uvodu, neću vam to zameriti, eto, ima dosta elokventnih mladih ljudi, pa kako? Kažem vam, elokventnost se podrazumeva kada ste stručnjak za odnose sa javnošću. To nije nikakva prednost. To se podrazumeva. To je dakle neki osnovni preduslov. Upravo tako. Šta je bitno? Bitno je da ti mladi ljudi prvo budu obrazovani. Apsolutno je to najbitnije. Dakle, danas postoje stručne studije i osnovne, znači i fakulteti za školovanje menadžera za odnose sa javnošću. Postoji postdiplomski studije. Ja kada sam studirala, u osnovne studije nisu postojali. Ja sam, kao što rekoh, završila specijalizaciju na postdiplomskim studijama. Dakle, da se školuju na akademskom nivou. Dakle, ne bilo kakvi kursevi od 2 ili 3 nedelje, to može biti pomoć. To može biti pomoć, ali znači jako dobro akademsko obrazovanje je osnova da biste vi bili dobar stručnjak za odnose sa javnošću. Međutim, ono što je jako bitno da kažem je da vi morate zaista, pored jako širokog znanja iz mnogih oblasti, da PR, ako smijem da kažem, ispečete u praksi. Dakle, tamo vrlo je bitno gde će ti mladi stručnjaci početi da radi PR. Dakle, danas možete da čujete da postoji i PR menadžer splava i tako dalje i tako dalje. Ja nemam ništa protiv toga ako mladi stručnjak radi to dobro, ali ću vam reći da je jako bitno gde ćete vi ispeći svoj zanat. Ja sam to tek shvatila sada, iz ove perspektive, posle 20 godina rada, jer ja kažem, ja sam imala sreću, zaista je bila sreća, da sam ispekla svoj zanat na jednoj od najvećih televizija u to vreme. I vrlo je bitno, jer negde vam taj prvi kontakt sa novinarima i sa javnošću uopšte opredeli naš put. Može li to kuće da se ispeče? Ne može. Kako ne može? Evo, recimo, moja supruga je PR menadžer. Uz mene joj ništa drugo nije trebalo. Svaki dan teška pitanja i spremni odgovori na to. I sada mi svaki dan mi zapušava usta nečim ovako. Da. Dobro, ovo je šala našeg voditelja, da ne zbunimo goste, da ne zbunimo gledalce, da. U svakom slučaju, lepo je što ste duhoviti, ali da ne zbunimo javnost, jer i ovako je dosta, opet kažem, predrasuda o PR-u. Dakle, vrlo je bitno da budete stručni, da budete obrazovani, da radite za kompaniju u kojoj PR stručnjak ima prostora za delovanje, u kojoj shvataju koliko je PR vrlo bitan. Znam da će sad neko reći od gledalca, pa super, a gde to da nađemo? I takvu kompaniju i tako dalje. Znate kako, stvar je u našim izborima. Mi imamo izbora za sve u životu. Znate, možete vi da pošaljete dete i sa srednjom školom da vam radi kao PR menadžer. On ima ispod imena njegovog piše PR menadžer, ali znate kako, vi ćete u prvom kontaktu sa takvim čovekom koji nije stručan za svoju profesiju shvatiti sa kim imate posla. Znate kako, jedino ako ste stručni, ako ste obrazovani za to što radite, bit ćete cenjeni među kolegama, bit ćete cenjeni od strane medija, jer mediji su, odnosno predstavnici medija, koliko god da su oni meni vrlo dragi, jer su moji najbliži saradnici 20 godina, oni umeju da budu vrlo oštri i vrlo kritični. Znate, i to je u redu. I to je u redu zato što
Oni će posle dva saopštenja za javnost da vide da li je to stručan PR menadžer ili nije. Znate, mislim, zaista se naslušam jako puno čudnih priča od strane kolega iz medija u smislu da dobijaju saopštenje za javnost koja nisu dovoljno pismena i tako dalje. Zamislite, da li, evo ja vas pitam, da li jedan PR menadžer, neko ko se zove stručnjakom za odnose sa javnošću, sme tako nešto sebi da dozvoli? Dakle, naravno, odgovor je jasan i odgovor se nameće. I zato vam kažem da zaista bih volela, jer znate kako, ima jako puno kvalitetnih mladih ljudi u Srbiji. Jako puno kvalitetnih mladih ljudi i zaista, ako je neko spreman da jako puno uči, da se jako puno trudi, da jako puno radi na sebi, jer znate kako, ja i posle 20 godina rada u PR-u gotovo svakog meseca ili svakog drugog meseca idem na jedan seminar, na jednu obuku, na jedno usavršavanje, jer PR je profesija koja jako napreduje, koja se stalno obnavlja, koja stalno u kojoj se stalno uvodi nešto novo. I ja da sam ostala na nivou znanja od pre 20 godina, kada sam završila postdiplomske studije, to prosto više ne bi mogla da radim ovu profesiju. Tako da, znači, kažem, razmislite dobro, i mame i tate i mladi ljudi, a ako zaista ti ljudi imaju predispozicije da se bave ovim poslom, dobrodošli. Dobrodošli i bit će nam zaista drago, jer ja sam dosta radila s mladim ljudima i veliko je zadovoljstvo kad radite s kvalitetnim ljudima koji hoće da uče. To je zaista veliko zadovoljstvo i svi mi smo, ajde da kažem, seniori u ovom poslu, smo spremni da to naše znanje prenosimo. Evo, već nam zvone telefoni, roditelji zovu da vide, da malo školuju decu, da ih šalju na praksu, da čujemo ko je na vezi. Dobar dan. Dobar dan, ovde Gora Oraučice, Karaburme. I ja bih vas, voditelju, prvo da vas pozdravim oboje, a vas bih prvo zamolila, ako je moguće, potrudit ću se da budem zaista što kraće, da poenta priče je važna, a ostalo su sve primeri, da me ne prekidate. Ajde, recite samo, pošto smo pod krajem emisije. Gospođica koja je gošća, znači dok ona priča, ja sam zaista pomno slušala, jer imam šta da čujem, i Bogu hvala da ste pozvali jednu takvu osobu, koja je mnogo rekla, više rekla u ovih sat, skoro sat vremena, nego sve goste sem Aleksandra Popovića. Žao mi je što nisam mogla da se uključim, bilo je zauzeto. Prvo, da li postoji mogućnost da gospođicu lično upoznam? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, ne misleći da se bavim naravno tim poslom, nego slušajući ceo razgovor, shvatila sam da, to sam rekla i vašoj koleginici u režiji, da i najgore stvari, kada nažalost čovek premine, ako lepo porodici na jedan normalan način saopštite, oni će to lakše da podnesu. A ako mu bubnete, što bi rekli naš narod, s neba pa u rebra, neko može čak i da se unesvesti. Eto, kad umre neko, PR menadžera pozovete da obavesti porodicu. To isto može da se potrebi. Gospođo, hvala vam što ste nas gledali, što nas pratite. Nažalost, približili smo se kraju, pa moramo malo još da pustimo gošću. Da. A imam još neke stvari da vas pitam. Naravno, evo, ja samo da se zahvalim gospođi na komplimentima i bit će mi zadovoljstvo da se upoznamo zaista, tako da, evo, nije nikakav problem. Ja samo hoću nešto da evo, ne ostane ovako nedorečeno ovo pitanje. Vi ste malo opet karikirali na pitanje ove gospođe, a ja bih rekla... Šta ćemo, takva emisija? Ne, samo... To je gospođa... Da, ali ja sam tu da vas kao stručnik za odnose sa javnošću ispravim, da. Ja ću reći gospođe da je potpuno u pravu i da zaista bilo kakva situacija da se desi u našim životima, ako govorimo o tom ličnom PR-u, ako se saopšti na pravilan način, zaista ima potpuno drugu konotaciju. Tako da, gospođo, vi ste samo uzeli jedan primer, eto, nažalost, kada neko premine i tako dalje, ali bilo koja druga situacija koja zadesi svakog od nas u životu, ako se saopšti drugoj osobi na pravilan način, ima zaista potpuno drugi smisao i potpuno ste u pravu, hoću da vam kažem, ali mi ćemo, evo, imati, nadam se, priliku da se upoznamo, pa o tome i dalje popričamo, pošto voditelj ima još pitanje za mene. Jeste.
Jeste. Dakle, mene zanima razlika između propagande i odnosa s javnošću. Odlično, da. Vi stalno navijate vodenicu na taj kraj, je li tako? Pa ne, jednostavno, to je nešto što ljude zanima. Evo, ako meni nije jasna razlika, a bavim se kao nekim komunikacijama, verovatno nije ni nekim gledaocima. Da, ovako, ja ću vam sad to sa jednog stanovišta koji možda nije naj, koji je najnejasniji objasniti. Ekonomske, znate kad idu reklame, pa pre reklama vam piše ekonomsko propagandni program. To je nekada pisalo, je li tako? Znači, ekonomsko propagandni program su vam reklame. Šta su reklame? Reklame su materijali za koje platite da vam se emituje i dobijete reklamu u medijima. Razumete? Znači, to je, kako bih to mi nazvali, advertising, ali ajde da... Plaćaju se PR tekstovi obeleženi. O tome tek mogu da govorim. Znači, plaćeni PR tekstovi ne postoje. Samo da se razumemo, ali ajde da završimo prvo ovu temu. Dakle, ekonomska propaganda ili ekonomski propagandni program ili klasično oglašavanje je nešto što vi platite. Nešto što vi platite i dobijete reklamu. Znači, napravite samu reklamu, platite u medijima prostor i to dobijete. Odnosi sa javnošću su nešto što vi ne možete da platite. Dakle, vi sad meni verovatno listate te novine da bi mi pokazali da negde piše plaćeni PR tekst, ali ja ću vama da objasnim sledeće. U PR profesiji, ako govorimo o stručnosti, jer mi danas govorimo ovde, ne može postojati plaćeni PR tekst. Tekst koji se plasira od strane PR-a u medije, zaista može biti samo tekst kao takav. Ne može biti plaćen. Znači, i upravo u tome jeste razlika. Znači, sve ste sad možda objedinili da zajedno zaključimo. Znači, sve ono što se plaća, što možda se plati, reklama, tekst i tako dalje, to nije PR. PR je ono što se ne plaća. Dakle, PR je ono što ja kao stručnjak... Dakle, ono što se plaća, to je reklama. Samo, tako je. Suština stručnjaka i veština stručnjaka za odnose sa javnošću je da u javnost plasira ono što, upravo rekli smo na početku, je interesantno javnosti i da to novinar prepozna kao nešto interesantno, kao nešto aktuelno i da to na taj način plasira u javnosti. Znači, sve što je zapravo PR nema veze sa plaćanjem, znači, upravo ovo što ste rekli, znači, advertising ili reklama je plaćena varijanta, a PR je ono što PR menadžer svojom veštinom uspeva da plasira u medijima. Jelena, hvala vam na ovom gostovanju. Biće prilike još da razgovaramo. Nadam se. Idemo na vesti i onda se vidimo sutra.